Narednih 8 dana cene benzina i evrodizela u Srbiji biće niže za po 3 dinara u odnosu na prethodnih nedelju dana. Litar benzina koštaće 178 dinara, dok će cena litra evrodizela biti 189 dinara. O stanju na svetskom, ali i našem tržištu nafte govori nam gost Telemastera, Nebojša Atanacković iz Unije potrošača, poslodavaca Srbije. Dobar dan, dobro veče. Dobro veče. Pratite sve što se dešava u svetu. Apsolutno. Carine. Posebno u domenu sirove nafte i derivata. Tržište u svetu je u minusu. Prema aktualnim podacima sa berzi cena sirove nafte, zlata i pšenice je pala. Da. To ima trend već godinu dana da je stalno u padu uz male povremene skokove, ali u principu ona je značajno ispod cene koja je bila u ovo vreme prošle godine. Razlog tome je očigledan jednostavno zbog svih ovih poremećaja na svetskom tržištu, posebno zbog aktuelnih problema sa carinama između Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Jednostavno svet, investitori su na neki način u šoku, tako da ne znaju, tačno ne mogu da predviđaju šta će se dešavati u narednom periodu. Jer se sve brzo menja, što kažu iz dana u dan. Brzo se menja i onda još nešto. Kina je veliki kupac sirove nafte. Ona u velikoj meri odustaje zbog ovih situacija kod tih kupovina. Tako da praktično se javlja višak sirove nafte, a kad se javi višak, onda to prouzrokuje uvek i pad cene. Da, evo sad, kad pominjete Amerikance, kad pominjete Ruse, onda imamo antagonistu odmah nekako znamo da je Amerika s druge strane. Ovo ide sad Americi apsolutno u korist, jer ona se trudi da bude najveći isporučilac sirove nafte. Ona to pravi iz škriljaca uglavnom, ali ima i velike sopstvene nalazišta velika, a jednostavno ide i s druge strane, mada recimo sad otopljavaju se odnosi između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, tako da više nije toliko, ali sve je vjerojatno ostalo i dalje. Amerika se svo vreme trudila da smanji cenu sirove nafte i opšte naftnih derivata da bi ugrozila ruski izvoz, odnosno ruski budžet. I da bi ih time praktično onemogućila ili uskratila mogućnost da vode ratna dejstva koje imaju u Ukrajini. Da, evo, američki trgovinski rat protiv drugih zemalja i povećava neizvesnost baš na globalnim tržištima. Mogu li uopšte izvoznici nafte da prežive, ajde tako ćemo da ga nazovemo, carinski rat? Pa da vam kažem, za mnoge zemlje koje imaju u budžetu pretežno taj prihod od izvoza sirove nafte doći će u tešku situaciju. Ovo kažem da između ostalog i mera Sjedinjenih Američkih Država u odnosu na Rusiju, ali će takođe druge, Saudijska Arabija, proizvođači u Srednjoj i Južnoj Americi takođe biti u problemu, jer jednostavno sad nije svejedno. Cena je sada još na američkom podkontinentu je još niža nego u Evropi, ali u Evropi je došla na 65 dolara po barelu, što je zaista jedna vrlo niska cena. I sada za toliko će, računa se da je skoro 25% manja cena trenutno nego što je bila pre godinu dana. Znači, za one zemlje koje pune budžete isključivo iz izvoza sirove nafte, to je znači 25% manje najvažnija stavka u budžetu. Sad, zanimljivo je kako će ova cijela situacija uticati uopšte na dolar i koliko će uopšte tržištu biti potrebno da se prilagodi ovakvoj novoj situaciji? Pa da vam kažem, kod uvoznika ta situacija je bolja. Znači, u problemu su izvoznici. Uvoznici sad će u situaciji da jeftinije plate uvoz sirove nafte, ali svejedno, baš iz razloga što ti uvoznici imaju privrednih problema, oni jednostavno sad, pošto im privreda u velikoj meri zaostaje i što postaje im neizvesno na koju stranu i kako će izvoziti neku robu koju su tradicionalno izvozili do sada, pre svega misija Sjedinjenih Američkih Država
koje su svima uvele carinu, tako da je to jednostavno ozbiljan svetski poremećaj. Da, najviše su okrenuti ka Kini. Da, mislim da je to potez koji neće da se isplati Sjedinjenim Američkim Državama, ali jer će morati značajno više da plaćaju robe nego što su do sad plaćali, a to teško da može neko da im nadoknadi. Kina ne ćuti i Kina odgovara i kažu da se ne boje. Da, Kina je bila svesna toga, ona je svesna toga šta znači za svetsku ekonomiju, tako da je praktično ona vrlo jednostavno to prihvatila. Ostalom, treba reći, Sjedinjene Američke Države sa svojih više od 300 miliona stanovnika, koji su vrlo bogati, koji mogu dosta toga da kupe, su ipak samo 300, recimo 50 miliona, za razliku od 7-8 milijardi stanovnika na planeti koji će svejedno da kupuju robe iz Kine. Kako će se Srbija nakon ovih američkih najava sankcija ruskoj nafti prilagoditi i kako će se uopšte okretati da vam kažem, mi u Srbiji, nažalost, imamo ostatak koji nam je Biden napravio, a to znači pretnja sankciji zatvaranja delovanja NIS-a. 2 puta smo dobili odlaganje, međutim to sad drugo odlaganje i opet do kraja ovog meseca, do 28. ne pominje se šta će se dešavati. Mi smo se već ranije nadali i ja lično se nadam da će obzirom na to relativno otopljavanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država Rusija, da jednostavno neće ići da primene te poslednje uvedene sankcije u kojima u tom paketu se nalazi i NIS. Ne verujem da će biti u situaciji možda opet odlaganje, ali da će da ukinu samo NIS-u, a ne i ovim ostalima. Radi se oko 200 kompanija koji su dobili, koji imaju rusko vlasništvo i koji su dobili uvođenje ovih sankcija. Tako da je to nešto oko čega bi mi trebamo da brinemo. Ovo da li će da na berzi bude malo više ili niža cena sirove nafte, to nije tako važno. Važno je, vidite, već sada pojedini snabdevači našeg tržišta, jer NIS je snabdevač sa otprilike 80% u derivatima i on ne samo da snabdeva svoje pumpe i privatne pumpe, on, vidim, snabdeva i u značajnoj meri, možda i u potpunosti, i Austrijance i Grke koji su sada prestali da kupuju od NIS-a, plašeći se da će ostati bez derivata ako Amerikanci zaista uvedu sankcije. A da li treba mi da se plašimo, da li ćemo imati rezerve i odakle uopšte ulazi najveći deo sirove nafte? Pa još uvek je snabdevanje na isti način preko Jadranskog naftovoda, preko JANAF-a, i tako da je to sve u redu ako se ne uvedu sankcije. Ali ako se uvedu, onda je to pretnja i onim snabdevačima NIS-a, znači sami snabdevači i kupci i oni koji prodaju sirovu naftu ne bi se usuđivali da više rade sa rafinerijom koja je pod američkim sankcijama, zato što Amerikanci odmah prete i tim dobavljačima, tako da bi onda bili u ozbiljnom problemu. Jedino što možemo da se nadamo da do toga neće doći, da će ipak da Amerikanci shvate da će da naprave veliki problem, ne samo za Srbiju, nego i za okolne zemlje koje takođe su kupci tih istih derivata iz NIS-a i da će to onda da zaista ozbiljno poremeti našu privredu. Jer NIS učestvuje sa približno 12% u punjenju budžeta, našeg budžeta. Tako da sve u svemu ti poremećaji bi bili dosta značajni. Ovako možemo da slavimo kad se malo smanji cena, kao u ovom slučaju. Međutim, to sve preti u onom najgorem scenariju da bi tek došlo do ozbiljnog povećanja cene. Nadamo se da neće. I ja se nadam. Gospodine Aternackoviću, hvala vam na razgovoru i hvala vam na odvojenom vremenu. Evo, pratimo situaciju, doći ćete nam u goste.